Godina postojanja u Insajderu su objavljeni i brojni dokazi o spregama kriminala, biznisa i politike, političkim ubistvima, zločinima tajnih službi, korupciji, građevinskoj mafiji, organizovanom kriminalu, pljački države, švercu cigareta. Nadležne institucije uglavnom ništa nisu uradile povodom svih objavljenih dokaza, dok su istovremeno mnogi pojedinci preko svojih medija pokušavali da ospore sve što se u Insajderu otkrije i da na sve načine diskredituju emisiju. Kada je pre godinu dana MUP odlučio da mora da živi sa policijskim obezbeđenjem, Brankica Stanković prestala je da bude autor Insajdera. Smatram da to ne ide jedno sa drugim. Baš zbog toga što iz Insajdera nikada niko nije stajao. Stajao samo naši urednici i naš rad. Ovo bi sad bilo potpuno drugačija situacija. Dakle, situacija u kojoj ja živim sa obezbeđenjem i istovremeno i radim emisiju bi prosto dala prostora mnogima da kažu pa dobro, lako im je sada da rade kad ih država štiti i zato je to bila moja odluka da više ne radim. Urednici su se složili sa mnom. Svaki serijal Insajdera praćen je brojnim pritiscima od samog početka emitovanja 2004. godine, kada je tema emisija bila ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića. Zbog jakih pritisaka i podmetanja putem medija 2005. godine, tadašnji tim Insajdera prvi i poslednji put razmišljao je da od svega odustane. Ja sam stvarno razmišljala nekoliko dana, Miša i ja smo tako sedeli na kafi i pitali se šta nam se desilo i zbog čega. I nekako nismo videli kraje tome, odnosno mene strašno nervirala ta nepravda, te laži koje se dalje objavljuju, što niko neće da vidi šta se stvarno dešava i što onako... Osim tih naših gledalaca koji nam šalju pisma podrške, nadležne institucije svi se prave ludi, pa i novinari ostalih medija, većina ostalih medija. I onda smo Miša i ja odlučili da ipak ne odustajemo. Ja sam jednom trenutku rekla, pa Miša, nisu oni jači od nas. Mislim, ja mogu oni da budu jači od istine, kao, ajde oni jedan tekst, mi tri emisije, pa da vidimo ko će duže da izdrži. Mi ništa ne lažemo, mi radimo ono što je u interesu javnosti. Od tad kreće taj neki naš poriv da uvek idemo ajde korak ispred, ili to pomeranje granica, ili to neodustajanje nikada od teme. U poslednjih godinu dana tim Insajdera je proširen, a novi serijali počinju 31. januara. Do tada ćete ponedeljkom u 22 sata gledati sve što je Insajder otkrio za 7 godina postojanja.